Pacijent bez svesti, fraktura lobanje. Vodite ga brzo u salu. Vi ste Viktorovi roditelji? Da. Kom je? Ima jedno mesto, mnogima je pomoglo. Da ima Boga, ovo se ne bi dogodilo. Samo da se probudi. Nema te boljke koju Sveti Zosim i Jakov ne mogu da iscele. Veruj. I bit će. Jelija, šta kaže ovaj novi doktor? Njoj ništa ne fali. Zna Gospod da sam sve pokušala. Pogledaj. Ne mogu da ćutim kad mi sve ovo deluje potpuno sumanuto. Vraćamo se u studio i sve nas je nekako ova tema privukla. I ljudima koji veruju i onima koji ne veruju. Ja bih voljela da priču o ovom čudesnom manastiru, jer ću se opet vratiti na tu rečenicu patrijarha Pavla, Bog će pomoći ako ima kome. Da probamo da je ispričamo, da probamo da dođemo do vaših srca ili do vašeg razuma, ukoliko verujete ili ne verujete. Ali sa nama je iguman Dimitrije Plećević i ja mu se duboko zahvaljujem na tome što razume i našu potrebu da pričamo sa njime. Igumane, dobar dan. Dobar dan i hvala vam za uključenje u vaš program. Evo, ja sam malo na putu, pa eto, trudim se da me i dobro vidite i čujete. I dakle, tu smo zajedno da podelimo malo iskustva na ovu temu o kojoj danas govorimo. Ja se vama zahvaljujem što ste izdvojili vreme i što imate razumevanja za sve nas koji smo zapitani, koji smo zbunjeni. Zbunjeni, a nadamo se čudu i svako od nas očekuje čudo u svom životu, ali moram prvo da vas pitam za tu čuvenu rečenicu: bez nevolje nema bogomolje. Je li to uvek tako? Pa vidite, iskustvo susreta Boga i čoveka, odnosno čoveka sa Bogom, ne mora uvek da bude inspirisano nekom nevoljom. Dakle, nije to baš uvek tako. Međutim, ima i tih slučajeva. Pa naravno, kad se čovek nađe u nekoj teškoj životnoj situaciji, u nekom problemu ili iskušenju sa kojim ne može da se izbori, naravno i logično je da se Bogu obrati za pomoć. I onda iz toga je i nastala ta, dakle, izreka, kad je čoveku najteže, dakle, obraća se Bogu, što je i prirodno. Ja ću samo zamoliti kolege iz režije. Da, i jako nam je važno da dobro čujemo i da razgovaramo na ovu temu da bi je potpuno shvatili. Zamolit ću samo kolege iz režije, ukoliko mogu, da zamole igumana da stane i da samo, evo, koliko nam vreme njegovo dozvoljava, obavimo ovaj razgovor da bi čuli i razumeli sve što on ima da kaže. Ono što je potpuno neverovatno, to je da ova tema nas okuplja i da je i sama premijera filma rasprodata u dva termina, da je ceo film zapravo urađen po istinitim pričama ljudi čija ćemo danas svedočenja imati priliku da čujemo u emisiji. Da znate, kada stvari gledamo u filmu, to nam deluje filmski, drugačije od života. I zato smo hteli da pitamo igumana čemu je svedočio, šta je video i koliko je vere zapravo potrebno da bi se čuda u životu i desila. Jer svakodnevno se srećemo sa time da je svakom od nas u nekim trenucima u životu potrebna pomoć. Zamolit ću samo kolege iz režije da nam kažu da li imamo bolju vezu. Imamo na vezi Nedu Glišić. Dakle, mi ćemo sa igumanom Dimitrijem uspostaviti vezu. U ovom trenutku pokušavamo da tehnički to omogućimo da bude najbolje moguće. Nedo, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. I trebalo bi... Ne, hvala vama. Hvala vama što ste tu da podelite vašu priču.
Vi ste mlada, nasmijena, lepa žena. I evo, ko bi vam sada poverovao da vaša priča i vaš problem su išli potpuno drugačije. Vi možete da svedočite čudu i javili ste se da podelite to iskustvo, odazvali da podelite to iskustvo sa nama. Hoćete da nam ispričate vašu priču? Da, naravno. Smatram da svako čudo ispričano može da pomogne drugim ljudima. Obično onim neverujućim. Jel to? Ja sam negde bila ta. Moja porodica je počela da veruje u čuda posle moje priče i posle čuda koje se desilo. Ukratko, pre 4 godine sam obolela od jednog teškog oblika karcinoma dojke. Za vreme hemioterapija sam otišla na preslačenje mošti u Svetog Zosima i molila se tamo i od tog trenutka više karcinoma nije bilo. Nedo. Koliko god to nekim ljudima bilo neverovatno. Da, zvuči neverovatno. Ali eto, to je ista priča. Moram da vas vratim. Znači, sveli ste sve u 3 rečenice. Prva stvar koja me zanima, imali ste životni problem, bili ste na hemioterapiji, imali ste karcinom dojke, imate znači apsolutno medicinsko uverenje o svemu. Otišli ste da potražite pomoć kao i većina nas kada ima. Jel ste verovali u tom trenutku? Da li je da bi se ostvarilo čudo potrebno da verujete da će se čudo desiti? Znate, nama čak i onkolozi kada dođu i doktori govore da je optimizam jako važan za dalji razvoj situacije. Nas u ovom trenutku sigurno sam gledaju ljudi koji su u teškim situacijama. Baš tako. Tiha je čudo i ja sam verovala u svoje izlečenje. Nekako prosto nisam se mirila sa činjenicom da ne mogu da se izlečim, koliko god mi nisu davali baš puno nade za izlečenje. Ja sam verovala u to i negde sam verovala u manastir Tumane i svetitelje koji su pokazali da su uz mene sve vreme. Da vas pitam, rekli ste da niste iz porodice koja je religiozna, da vas je problem životni doveo ka manastiru. Zašto baš Tumane? Koliko ste godina imali u tom trenutku i šta su vam doktori rekli? Mislim, izvinite, ja sam sad prvo nekako vrlo egzaktna, ali pokušavam da razumem. Pokušavam da vas pitam, evo, kao bilo ko od običnih ljudi ko se vama vodi razgovor, ja to i jesam, samo sam sad sa ove strane kamere. Pa evo, pokušat ću da vam objasnim. U tom trenutku kad sam otišla imala sam 31 godinu. Imala sam jako težak oblik karcinoma pozitivnog tipa, karcinom koji se jako brzo širi i nisu mi baš davali mnogo nade za život i za preživljavanje. Otišla sam u manastir Tumane jer mi je jedna drugarica pričala o emisiji koja je bila na nekoj od televizija i rekla mi je neki ti moraš da odeš tamo, Sveti Zosim će sigurno da ti pomogne. I ono, u tom trenutku nemaš šta da izgubiš. Mislim, to je nešto što ne može da ti odmogne, može samo da ti pomogne i ja sam otišla. Otišla sam iako nisam znala ni šta znači to preslačenje moštiju, ni kako da se molim. Bukvalno sam stajala u manastirskoj porti sa preko 20.000 ljudi. Nisam mogla da stignem lako ni da uđem u crkvu da se pomolim moštima. Ja sam se samo molila da se desi čudo i da karcinom nestane i da ja i dalje budem srećna sa svojom porodicom, sa svojim mužem i sa svojim decom. I eto, od tog trenutka čudo se desilo i na svakoj narednoj kontroli i na svakom narednom magnetu karcinoma nema i nema. I evo, dan danas je to ostala nepoznanica. Čekajte, vi ste otišli, molili se. Evo sad ste rekli, ne znam, ni ja ne znam šta znači presvlačenje, ni ja ne znam kako se moliti. Mislim, verovatno je to onaj suštinski, najtiši razgovor kada si sam sa sobom i kad prosto... Samo da se moli odavde. Da, da. Ako postoji, eto, neko uputstvo za upotrebu vere, želje i ideje, dakle, vi ste jedna od onih koje su verovale u čuda. Jel mislite da je
najvažnije je to što ste verovali. Da. Da, apsolutno to mislim. Sigurna sam da postoje ljudi koji će posle ovoga što ste sada i vi rekli poželeti da odu. Da li baš treba da idu u Tumane i zašto Tumane ili je prosto to čudo moguće bilo gde? Naravno da je moguće bilo gde. Ne mora to da bude samo Tumane, ali Tumane je bar za mene nešto posebno. To je za mene drugi dom. Tu prosto cijela bratija te prihvati kao nekog svog. Mnogo se lepo osjećamo svi tamo. Ja, da ste ovdje, bih vas zagrljela. I računajte da sam vas sada... Biće prilike, nadam se. Ja isto, kao mama da sam vas zagrljela. Stoji mi knedla u grlu. Koliko su vam deca? Sada moje ćerkice imaju 10 i 7 godina. U tom trenutku 6 i 3. Da su vam žive i zdrave. I vi su njima. Hvala vam na tome što ste danas sa nama podelili svoju priču. Sa sve one koji ne veruju, ja neću ništa reći, ali za sve one koji su tu i kojima je pomoć potrebna, ja mislim da ste našli put do njihovog srca. Zagrljaj za vas i za devojčice. Ste najbolji. Hvala puno. E sad idemo dalje sa idejom da mi baš treba moj drug Boško, jer baš bi mi dobro došla njegova energija sada, jer nekako previše sam žena i mama i u ovim trenucima skoro potpuno privatno razgovaram sa svim ljudima koji su se odazvali, a neverovatan je broj ljudi koji su želeli da pričaju sa nama. Na početku filma koji nas je ponukao da pričamo na ovu temu, ste videli dečaka u kolicima. Istinitu životnu priču danas sa nama podelit će njegov otac. Gospodin Zoran Filipović je moj i vaš sledeći gost. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste našli vreme da podelite vašu priču sa nama. Pretpostavljam da je motiv kao i nadin da nam date nadu i put ukoliko je nekom potrebno spasenje. Koji je bio vaš problem, Zorane? Prvo da vas ispravim, nije u pitanju nada, već neda. Nemojte zameriti, morao sam da se pravim. Neda je njeno ime, nada u smislu nade da možemo naći put. Hvala vam. Mada je sve znamo kao Nedu i ne znam da li u Srbiji postoji vernik koji nije čuo za Nedu i za njenu priču. Isto sam tako uveren da su puno ljudi upoznati i sa našom pričom. Upravo ono zbog čega sam se ja danas s vama odazvao, nije razlog niti da promovišem sebe, niti manastir Tumane, niti bilo šta drugo. Već je samo cilj da probudimo narodu svest, da veruju u Boga, jer čuda zaista postoje. Nama se to desilo čudo, Lazar je danas potpuno zdravo dete, posle 3 godina on je potpuno ravnopravan sa svojim svim drugarima iz odeljenja, sa drugarima iz kluba i tako dalje. On se bavi košarkom, nema nikakvih zdravstvenih problema, ama baš nikakvih. Zoran, šta je bio Lazarov problem? Lazar je imao tumor na mekom tkivu butnog mišića, sarkom se zvao tumor. Njegov problem je bio taj što je taj tumor bio jako blizu krvnih sudova. I doktori su nam rekli pre operacije da najverovatnije će deo tog tumora morati da ostane jer se blizu nalazi krvnih sudova, da će morati da prima hemioterapije i iz nekih ranijih iskustva smo poučeni da se ako kojim slučajem taj tumor ostane onda širi kasnije na jetru i na glavi. Zbog toga smo bili prinuđeni da molimo lekare da nam Lazara operišu i da mu amputiraju nogu kako bi u potpunosti mogli da odstrane taj tumor. Jedna jako teška situacija, šta da vam kažem, niko ne bi ni poželeo, niti da mu dete naredni život
provede bez jedne noge, ali to je do nekle bilo jedino rešenje da, da Lazar nastavi dalje i da bude dalje zdrav. Zar ne? Bili smo spremni na... Da, izvolite. Recite. Izvolite, nastavite. Bili smo spremni na sve, samo da njemu bude dobro. Jednostavno, što bi rekli, posavetovao nas jedan lekar, najbitnije je da detetu sačuvate glavu, a ne... Ajde, noga, šta znam, postoje sad i pomagala i proteze i sve je to donekle rešivo, ali najbitnije je da, da se ostane u životu. Mi smo predložili lekarima na institutu za majku i dete, međutim oni to nisu prihvatili, oni su hteli da njega operišu, da odstrane maksimalno koliko je moguće taj tumor i da ostatak pokušaju da, da reše hemioterapijama. Međutim, tražili smo svakojakih pomaga, šta da nam pomogne, koju hranu da koristi da, da usporimo taj tumor, šta znam, znači što kažu daljanice za slamku vata. Na internetu smo našli jednu priču, to je Veljkova priča, što se tiče malog Andreja, i njemu je to puno pomoglo i rešili smo da krenemo putem tumana. Zorane, izvinite, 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 sad imam pitanje za vas. Ja se nadam da ćemo imati priliku i da, da razgovaramo sa Veljkom. Ta priča ima potpuno i mistične elemente sa pojavom te žene i to, to bih voljela da, da, da imamo vremena i da nas sve zaposluži da razgovaramo sa, sa njime. Znate šta me zanima? Jeste bili pre tog užasnog problema ko, koji vas je zadesio, celu vašu porodicu, pre svega vaše dete, ali, ali i vas i apsolutno bilo ko od nas, ko, ko je roditelj, sada kad vas sluša, prosto i saoseća i, i, i razume da ne postoji stvar koju roditelj ne bi uradio za svoje dete. Ali moram da vas pitam, i postoji jako je važno, moramo, moramo da razumemo i situaciju, jako se svakodnevno, svakodnevno i mi u redakciji i putem društvenih mreža dobijemo dakle one SMS-ove gde možemo nekom da pomognemo na ovaj ili na onaj način. Ono što je jako financijski da, da bi se medicinska pomoć sprovela. Ono što je važno, dakle, to je da sve o čemu danas pričamo i svaki vaš put ne, ne sklanja medicinu sa strane. Svi su bili na putu medicine, ali su potražili pomoći u veri. Evo, reći ću u veri. Moram da vas pitam, jeste li bili vernici pre toga? Jeste li, jeste li verovali? Jeste li bili verujući? Jeste li se molili Bogu i pre toga? Ili da li ste otišli sa idejom da će se čudo desiti? Iskreno da vam kažem, u nekom našem prethodnom periodu nismo mi bili neki veliki vernici. Iskreno nismo znali ni da se pomolimo onako kako stvarno treba da se pomolimo. Sad je to nešto mnogo drugačije. Da. Znali smo često i na praznik da radimo, sve u žurbi da, da nešto stvorimo, da, da, da živimo nekim boljim životom u žurbanu i sve to. Danas je nekako... Ja, jasno mi je. Da, da. To je drugačije. Šta da vam kažem? Apsolutno je, apsolutno je jasno da je danas sve drugačije. Ako možete samo da, da, da mi kažete, veza je dakle, dakle loša. Volela bih da čujem i onaj deo kada ste došli put manastira i način na koji se zapravo vama desilo čudo. Veza nam je dobra, hoću samo da zamolim ove drugare i prijatelje, verovatno prate ovaj naš razgovor, pa me zovu telefonom, već par poziva, već odbijam. Okej, okej. Svi su znatiželjni. Znatiželjni su svi. Duže vremena nam telefon staje i svi traže neke informacije kako se odlazi u manastir Tumane i tako dalje. Iskoristim priliku i da ovaj put kažem da je Tumane manastir kao i svaki drugi manastir. Ništa se tamo specifično ne nosi što se nosi recimo u drugim manastirima, crkvima i tako dalje. To je isto, znači svaki verski objekat je isti. Nama je pomoglo u Tumane, znači smatram da je ipak moć svetitelja to ono što je bilo ključno kod nas. Ne znam kako iskreno da vam kažem. Eto, sad sam prenuo i neko drugo pitanje da odgovaram, ali jednostavno prekidaju nas, telefon stalno zvoni. Kako ste rekli, prethodno pitanje je bilo u vezi čega? Molim vas ponovno. Molim vas da mi kažete, rekli ste važnu stvar i dođu sada da pitam i igumane. Manastir je kao i svaki drugi, ali se vama čudo desilo u Tumanama. Šta vam se tačno desilo i kako? Na koji način je došlo do izlečenja? Evo sada čujemo da je, Bogu hvala, Lazar zdrav momak i da se bavi sportom.
kao što malo čas rekao, Lazar je bio u bolnici na institutu za majku i dete i zamolili smo direktor instituta, on nam je odobrio da u nedelju rano ujutru posetimo manastir Tumane, jer je i sam direktor instituta bio vernik i shvatio je koliko to nama znači i koliko bi možda moglo da nam pomogne. Krenuli smo put Tumana, stigli smo, međutim ono što nas je jako iznenadilo, nismo znali ni gde idemo, ni gde je taj manastir, ni kako izgleda. Međutim, samim tim, čim smo stigli, to je bila jedna masa, ogromna masa ljudi. Verovali smo, ali ne znam, ne mogu da vam opišem kako sam se osjećao kad sam video onoliko ljudi, kako ću ja da dođem tu, kako ću ja da obavim sve te obaveze. Nismo bili neki vernici, nismo ni znali kako treba, šta treba da radimo i sve to. Borili smo se, jedva smo došli, Lazar je bio u invalidskim kolicima, on nije mogao da hoda. Probili se nekako do sam manastir, ušli u manastir, čekali da se završi liturgija. Ne znam, ne mogu svih ni detalja da se setim. Ono što je jako bitno, što ne mogu da propustim da kažem, a to je što smo se molili Svetom Nektariju u tom manastiru, iako su postojali kivoti Svetog Zosima i Svetog Jakova. Mi smo se molili Svetom Nektariju, pomogli su nam mošti Svetog Nektarija, što nikako ne smemo da zaboravimo da u tom manastiru postoji mošti Svetog Nektarija. Mi danas slavimo i slavu Svetog Nektarija 22. novembra ove godine. Po tradiciji, odnosno vrši se i u manastiru Tumane, pozvao bi sve vernike da posete manastir Tumane upravo toga dana, jer je to veliki svetac i smatram da je nama pomogao i da može da pomogne mnogim drugim ljudima, naročito deci. E sad da nastavim priču gde smo krenuli. Zamolili smo jednog od sveštenika da nam po završetku liturgije očita molitvu. To je bio u stvari otac Dimitrije, iguman manastira, mi se nismo ni poznavali u to vreme. On nam je rekao, baš videvši da je velika guža, morate sačekati, mi čitamo zbirne molitve, međutim, kako sam ja njemu predočio da mi je Lazar pred operacijom i da je u jako teškom stanju, on je nekako prihvatio da nam očita tu posebnu molitvu, iako kod njih to nije slučaj, jer nemaju oni vremena da se posvete maksimalno svakom čoveku, jer je to ogroman broj ljudi. On je Lazaru pročitao tu molitvu koja je trajala svega 20 sekundi. Lazar je imao visoku temperaturu, borili smo se po 4-5 sati da mu se spusti temperatura. Kako je njemu pročitana molitva, Lazaru je momentalno stala temperatura. Lazar je svo vreme bio bled. Njemu se tog trenutka vratila boja na licu. Lazar nije jeo više dana, možda ne znam nijakoliko dana, bio je na infuziji, nije jeo, nije pio. Tog trenutka je momentalno potražio da jede. Znači, ne mogu da vam opišem kako sam se tada osjećao. To je neki osjećaj, ne znam, znači, odmah se videlo da je njemu bolje, da je njemu pomoglo, sama ta molitva je momentalno delovala. Otišli smo u restoran, Lazar je pojao neku supicu, čorbicu, ne znam ja više šta je bilo u tom trenutku, pojao će vape, popio 200-300 kića. Ma, to je bilo sasvim drugo dete, nije bilo ono iz prethodne situacije kad je bio bled, kad nije mogo ni da faktički ništa nije mogo da radi. Vratili su u bolnicu, nama ti lekari koji su nas ponovo primjeli su pitali kad imamo, koliko imamo temperaturu, kako smo prošli u putu i sve to. Mi smo ispričali našu situaciju, međutim u početku nam nisu poverovali jer su mislili da smo poveli dete na našu odgovornost, pa zbog toga onda kažemo da je boljitak i sve to. Međutim, sutradan njemu su radili laboratoriju i CRP koji mu je prethodno bio nekih 200 u tom trenutku, sledeći, kad smo radili posle te laboratorije, njemu je bio 15 negde, znači toliko poboljšanje. Doktor nas je pozvao, rekao da ne zna šta je, ne zna kako je, da je njemu mnogo bolje i da najbolje lekove da smo u tom trenutku pili, da je koristio najbolje lekove, ne bi mogo da tako brzo napreduje, da mu bude dobro. Za par dana je bila operacija. Na operaciji, kad su otvorili, tumora više nije bilo. Tu je bila samo neka zgrušana krv i neki gnoj. Očistili su to, poslali na biopsiju. Posle 10 dana su nam javili da tumora više nema, da je sve to benigno i da Lazar nema nikakvih zdravstvenih problema. Bili smo još jednom na kontroli posle toga i rekli su nam da nema potrebe više da dolazimo ni na kontrole, ni jednostavno Lazar je zdrav i ne postoji više nikakav trag o tom tumoru.
to je ukratko ono naša priča u najkraćim crtama, ono što ja mogu vama da kažem i za vašu televiziju. Zagrlite i poljubite vaše dete. Hvala vam na razumevanju. Hvala vam na tome što ste podelili suštinski jedan od najvažnijih trenutaka u vašem životu sa nama. Imamo igumana na vezi. Ja sada želim da ga pitam nešto što je možda i nije u redu, ali je meni prvo pitanje koje mi je na pameti. Ali se čujemo, ali imamo vezu. Hvala vam. Hvala vam što ste ponovo sa nama. Evo, čuli smo i Nedinu. Čuli smo i Lazarovu priču koju je ispričao otac Zoran. Pomozite mi da razumemo zašto je jednom delu svakodnevnih ljudi teško da veruje u čuda. Zašto smo nekad daleko od sebe i zašto nekad ne razumemo da su ovakve priče moguće? Vi im svedočite verovatno svakodnevno. Vidite, čovekova vera i odnosa Boga je uvek proizvodite. Dakle, to nikad ne može i nije usiljen princip, dakle, nekog poslovanja, kao što čovek 21. veka uglavnom pravi. Dakle, vi ako imate slobodno vere, čudo će biti plod vere, ali nikada ne možete da postavite stvari tako da je, dakle, nama, mi pravoslavni hrišćani, mi smo oni koji veruju u čuda. Mi verujemo u Boga koji tvori čudesa. Dakle, vrlo je važno da sa Bogom gradimo jedan otvoren i realan odnos. To je, dakle, pre svega važnija postavka, dakle, pitanja koje postavljate. Ne da li mi verujemo, dakle, u čuda, nego mi verujemo u Boga koji tvori čudesa i blagodarimo Bogu na tome. Jer, kako da kažem, ako bismo verovali u čuda, onda bi čuda bila osnov naše vere, ali i čuda bi bila centar naše vere. Mi verujemo, dakle, u Boga koji svojom ljubavlju brine o čoveku i na taj način se javlja raznim blagodatnim darovima u našem životu, pripremajući nas, naravno, u vremenu za ono što je suštinsko, a to je obećano carstvo Božje. Moram da vas pitam, imam mnogo pitanja za vas, malo je vremena. Ajde da vrlo jasno odgovarate. Zašto je Tumane drugačiji, jači ili čudotvorniji od drugih svetinja i manastira u zemlji? Zašto se najveći broj ljudi upravo upućuje put manastira Tumane? Pre svega, Tumane nije ni jača, ni veća svetinja nego bilo koja crkva na ovom svetu, ma gde da se nalazila, niti bilo koji manastir. Blagodat Božija i ljubav Božija je takva da je u ovom vremenu proslavila čudotvorce Svetog Zosima i Jakova tim divnim darom. I naravno, ljudi o tome čuju. Ovo je ipak 21. vek, komunikacija je olakšana, ali verujte mi, o Tumanu se najpre čuje od usta do usta ljudi. Upravo ljudi pričaju svoje iskustvo, to čuju i drugi ljudi koje ste intervjuisali, recimo Zoran, Neda, još neki ljudi su u stvari jedni od drugih to posredno ili neposredno čuli i Gospod se naravno kosnuo njihove vere, njihovih srca i sotvorio čuda koje je sotvorio. Ali nije ispravno nikad govoriti i ne treba pristupati stvarima na taj način da je Tuma nešto ekskluzivno i nešto specijalno i nešto posebno. Moja formulacija je po tom pitanju ovako. Manastir Tuman je svetinja kao i svaka druga i blagodat Božja je u svakoj svetinji ista, ali se u manastiru Tumanu samo Bogu znano zašto u ovom vremenu specifičnije projavlja. E, moram da vas pitam sada i situaciju koja je u direktnoj vezi sa time, a svako od ljudi koji su pričali i svedočili, evo i danas Neda i Zoran, su rekli da je bio veliki broj ljudi. I znate, i Neda i Zoran su rekli da su imali u svojoj glavi način na koji treba, da se mora čitati molitva, da se mora doći. Da li je molitva ono što osjećate u srcu? Jako puno ljudi je tamo. Prosto je nemoguće svakom prići. Kako
kako ljudi da kada dođu tamo, a vi svakodnevno imate veliki broj ljudi kojima je potrebna pomoć, kako da znamo da smo uradili pravu stvar? I šta je zapravo prava stvar kada čovjek dolazi kod vas? Je dakle pitanje tehničkog odrađivanja stvari. Zato što tehnika ne pomaže tu, nego je odnos važan. Dakle, u manastiru se na svakih sat vremena čitaju molitve kod moštiju svetitelja. One se čitaju grupno sabranim ljudima koji su tu. Dakle, nije potrebno da se moli u toj sabornoj molitvi svako za sebe, nego se molimo i za sebe i za druge. Dakle, činimo zajednicu crkve. Naravno, ljudi pre ili posle toga mogu prići moštima, celivati mošti i čitavo to vreme u stvari provesti u molitvi. Jer crkva od nas prosto traži i uči nas da sa Bogom gradimo neprestani odnos. Nemate instant rešenje, to ne postoji. Dakle, i čuda koja su se ljudima dogodila ne oslobađaju njih od obaveze, kako da kažem, odnosa crkvenog života. Nije, čudo je dar koji prihvatite sa ljubavlju od Boga, ali ono nije, kako da kažem, magična neka formula koja vas rešava svega. Ide i vreme posta, ide polako, dolazimo i do velikih praznika. Šta je ono što možemo danas, šta je ono što možemo da uradimo svakodnevno i šta je ono što savjetujete ljudima koji nas gledaju, a gledaju nas u velikom broju i koji pokušavaju da dođu i do vas i do manastira? Svakodnevno treba da menjamo svoj život na bolje i svakodnevno svoj život da usmeravamo ka Bogu i zajednici sa Bogom. I to je dakle uvek važno i uvek potrebno i uvek aktuelna poruka i za dane posta i za dane van posta i za svakodnevicu života. Eto, ljudi mogu doći, mi sada u manastiru Tumanu na praznik Svetog Nektarija, čiji se deo moštiju u manastiru čuva. 22. novembra bit će služena sveta tajna jele osvećenja kod njegovih svetih moštiju, pa eto, ljudi mogu doći koji žele i koji imaju potrebu da učestvuju u tom duhovnom, dakle, liturgijsko-bogoslužbenom događaju i da se zajedno svi pomolimo jedni za druge i da primimo i blagoslov Božji i da ponesu svojim domovima osvećeno ulje posle svete tajne jele osvećenja i da eto zajedno budemo u molitvi, jer nije, kako da vam kažem, poenta 21. veka u individualizmu koji se propoveda, nego crkva upravo propoveda suprotno, a to je zajednica. Ja vam se zahvaljujem na vremenu i na razumevanju. Da se čujemo. Dakle, na tome zašto je ova tema nešto što nas interesuje, nešto što nas okupira i nešto što je, pa evo, svedoci ste i filma i prikazivanja i sami svedočite koliko vas ljudi svakodnevno i kontaktira i pokušava da dođe i do vas i do manastira. Hvala vam i mislim da ste danas uradili pravu stvar, svako kome je potrebna pomoć i koje je razmišljao, mislim da su vaše reči takođe došle od ovih ljudi. Hvala vam. Vama živjeli, hvala. Jedan od ljudi čija je priča opisana upravo u filmu koji je bio razlog zašto danas pričamo, pomenula sam je u razgovoru i sa Zoranom Filipovićem. Dakle, gospodin Veljko Marković je naš sledeći sagovornik. Veljko, dobar dan. Dobar dan, vama i vašim gledalcima. Hvala vam što ste danas pristali da razgovarate sa radoznalim ljudima na temu čuda koje vam se desilo, koje je opisano i u ovom filmu. I znate, kada stavite priču u film, onda kažete dobro, ovo je filmski. Ali kada shvatite da je ovo zapravo priča iz života, onda je to nekako mnogo jače i suštinski negdje i veće od života. Hoćete da nam ispričate koja je bila vaša muka i šta vas je zadesilo? Pa evo, malo je duža priča, da ne znam koliko imamo vremena, pokušat ću da je skratim na neki način. Znači, priča počinje, Andrej je moj sin koji ima 5 godina i rođen je sa skoliozom kičme i to je išlo nekim tokom, neko lečenje u Srbiji, da ne pričam sve detalje. Andreju je pokušano da se stavi gipsena ortoza u Kragujevcu. Doktor Ventura, čuveni španski hirurg, prilikom pokušaja postavke te ortoze, Andrej je prestao da diše.
5 minuta je bio, tako reći, klinički mrtav. Ne znam da li se čujemo, čujemo. Čujemo se, slušamo vas. E, 5 minuta je bio, tako reći, bukvalno klinički mrtav. Prebačen je, opet kažem, skraćujem priču koliko mogu da pošto je previše opširna. Prebacujem ga na institut za majku i dete, dolazi u institut, u institutu je nekih, ajde da kažemo, tri meseca, svaki dan je sve gori od onoga prethodnog. U tim filmovima ste videli sve o meni, ali ne mogu ja da kažem da sam ja nevernik. Nisam nevernik, nego sam jednostavno čovek koji voli da agnostik sam, da ono što verujem da je opipljivo, da mogu da vidim i da osetim, da tako kažem. Veljko, izvinite što vas prekidam. Hoću da vam kažem da mi smo vaspitavani na drugi način. I prosto veliki deo jedne generacije ljudi koji su u srednjim godinama nisu vaspitavani u duhu religije. I ovo sad što pričate je jako važno, jer agnostik je čini mi se jedan dobar deo Srba koji prosto... Da, i zato je vaša priča, koja čak ima i taj mistične elemente, a mnogo je važno što vas sada slušamo, jer je na mnogo načina važna, dolazi upravo od vas. Dakle, nema potrebe da objašnjavate, ali je suštinski važno. Dakle, vi niste bili vernik, vi ste imali određenu sumnju, ali ste bili u očajnoj situaciji. Ajde da kažemo to ovako, da sam ja išao, ne znam koliko ćete to razumeti, ali turistički u crkvi, tako reći. Išao sam s vremena na vreme, ali da sam bio neki vernik, nisam bio sigurno. Apsolutno vas razumijem. Znači, i tada, kad je Andrej bio u institutu, dolaze kumovi, molim te, čuli smo za manastir Tumane, želimo da odemo, ako ne znam gde je manastir Tumane, ne želim da odem. Mi smo, jednostavno, 3 meseca smo živjeli u institutu, ja i supruga, i imali smo nekih 2 minuta da uđemo kod njega da ga vidimo onako sve kakav je na tim aparatima. Sad svi znaju već u Srbiji šta je respirator, šta je tubus, šta je ostalo, pa tako ne moram to da objašnjavam. Imali smo nekih 3-4 minute i to ako dozvole uslovi, ako neko se dete ne reanimiraju, nešto da uđemo da ga pogledamo na par minuta i to je sve. I on mene, ajde, nemaš šta da izgubiš, idemo do manastira Tumane, ako ne znam i gde je manastir Tumane. I tako mi krenemo u manastir Tumane, već je bio tako reći sumrak. Dolazimo u manastir Tumane, a kažem vam, Andrej je pre toga 3 meseca na aparatima, svaki dan je gore i gore, došlo je do nekih 6,5 kila, bukvalno. I doktori nam kažu da mene odvaje, kaže moraš, ti si muškarac, jak si, moraš da shvatiš, moraš da se spremiš. Ja rekao, ne želim to da slušam uopšte, ne želim ni nešto da se spremim, ne želim da slušam uopšte te priče, Andrej će biti dobro. Znam, ali sve smo pokušali smo već 5-6 puta da ga skinemo s tubusa, jednostavno to dugo traje. Ja ne želim da vam kažem ono što sledi, ali morate biti spremni. Teško mi je sad i da pričamo, to ne verujte me. Ali evo, i dolazimo do manastira Tumane. Ja sam u filmu, ako ste gledali film, onaj Dugalić mene glumi. I kaže ono me delo, ne ja ću idem u Tumane, neću mi da uđem u crkvu, idi ti, ja ću te sačekati ovde ispred. Pio sam bensendine, bio sam navučen na lekove, znači jednostavno ništa me ne interesovalo. Dolazi u manastir Tumane, ja kažem crkvu, idi ti uđi unutra, ja ću čekam u kola, neću ni da ulazim, ali ajde, kumovi su sa mnom, idem i ja. Ulazim u manastir, sećam se, monah Teofil me ne sačekuje, nego on je tu u port. Ja onako... Moram da priznam, naravno. Ja kažem, izvinite, ko je ovde glavni? To je sećam te svoje rečenice koje mi je sad sramota da izgovorim, naravno. I on kaže, dobro, zašto ste vi došli? Ja objasnim priču sad na brzinu. Kaže on, slušajte, pa nije bitno ko će vam održati molitvu i da vam neko od monaka, iguma, nije bitno ko. Otiđite sa srca, pomolite se, kod možete i ovde ste zbog svetitelja, uđite unutra, pomolite se, to vam je moj savjet i predlog, ajde da kažem. I ja to uradim. I tačno ulazim, sećam se kod moštiju, nisam tada znao da budem iskren i da je Sveti Zosim, i da je Sveti Jakov, i da su mošti, deo mošti Svetog Nektara u manastiru, ništa o tome nisam znao. I znam da sam bukvalno
naslonio lice svoje na mošt i molio se iz sveg srca i sve duše da se desi neko čudo, eto. Da mu daju šansu koja nek bude biljka ceo život, tako reći. Eto. Samo da ostane živ, eto. I to je sve trajalo, da kažemo, nekih 4-5 minuta. Ja iznerviran sam, zato što nema, u manastir nema signala telefonskog, a mene su rekli da će me zvati iz bolnice. Ako bude, očekuješ onaj poziv koji nikom ne želim da ga dočeka u životu, tako reći. I nerviran sam zato što nemam signal. Ulazimo u kola, jedan deo što sam zaboravio, naravno, moram da se vratim, izvinjavam se. Ne, i očekujem taj deo, da. Da, dolazimo blizu manastira i ja ne znam gde je manastir Tumane. I idemo kroz neki prašnjeni put između nekih kukuruzišta. Mi smo tu zalutali tim putem, ali isto taj put vodi do tamo. I dolazimo usred ničega. Znači, kad kažem ničega, nema nigde ništa. I raskrsnica, kumu pokazuje navigacija da idemo levo, meni govori desno. Ja stajem, onako sad, ja sam na lekovima, na bensedinima, naravno. I a on, recimo, ne vozi zato što nema noću, ne vidi dobro da vozi, pa vozim ja. I gledamo, on kaže levo, ja kažem, meni govori desno. I mi stojimo i dolazi žena, baka, sa štapom. Znači, dolazi i kaže, decu, znam gdje idete, pa vi tražite Tumane, idite levo, idite desno, opet ćete, mislim, tražim Tumane, ne tražim sigurno Las Vegas, šta je blizu nego Tumane, mislim, jednostavno, to bi svak pogodio, je li tako? I ona, supruga moja sedi iza mene, kuma sedi pozadi sa njom, i ona okreće se, prilazi meni blizu mog lica i govori oko supruga, kaže, a vi gospođo, vi ne brinite, vaš sin će biti dobro. Ja se tu naježim, kako ona zna da, ajde, znam, pretpostavljam da zna gdje idemo u Tumane, ali kako zna da idemo, i kaže, ja sam svoga sina vodila tu, i mi se gledamo onako međusobno, i žena odjedno, ali pazite, tu nema kuća, nema nigde, ne znamo odakle ta žena se stvara tu. I odjedno žena koja, i nestaje žena, nema, mislim, nestaje, mi se pogledamo, kažem, Stanijel, ja nisam bio svesan da se to stvarno desilo, da sam uopšte video tu ženu, rekao, na lekovima sam, ajde ja i supruga, ali nisu njih dvoje na lekovima. I žena, i mi ništa, nastavimo dalje pod manastira i sada se vratimo na temu, pomolim se, izađem ispred manastira, ja sam insistirao da što pre krenemo, će dođe do signala, samo me signal zanima, moramo krenemo. I ja sećam se, vozim brzo i negde od manastira, hajde, kažemo, 5-6 km, fiksni telefon, zvoni mi fiksni telefon, ja, koji, mnogi mi se oduzeli, ja se javljam i nema, ono, signal je polusignal, tako reći. I vozim i dolazim i čujem se sa sestrom, ja izašu iz auta, ne mogu ono pred suprugom ni da čuje, ono ni da sluša, očekujem ono najgore, naravno. I izlazim napolje, onako, tresu mi noge, sad tresem, ono, drhtevim glasom, molim. I kaže, ne, Andreje, dobro, Andreje je iščupao sebi tubus. Kako je to od godine i pol dana da iščupa tubus? Mislim, pazite, nije on sad iščupao sebi tubus i počeo odmah da diše, ali to su oni pokušavali, 6 mjeseci nisu uspjeli. On u tom trenutku je iščupao sebi tubus i disao je sam neki minut i po dok nisu došli doktori da mu opet vrate taj tubus, ali prvo kako diše, nije moguće da diše. I sad, ono što oni kažu je sad, on je isti dan izašao iz bolnice, oporavio se i nije tako bilo, ali od tog dana kreće sve. Od tog dana kreće njegov apsolutni i potpuni oporavak, bukvalno. Znači, Andrej je sad psihofizički jedno dete koje je ispred svoje generacije, mogu slobodno to da kažem, ima traheostomu u grlu, ali to sad rešavamo. On je jedan vesel, mio, drag dečak, ali eto, on je jednostavno je bio otpisan. Otpisan je bio od strane svih. Izvuko se i od tada je krenuo njegov oporavak. Krenulo je, tako reći, krenuo je njegov put ka stanju u kojem je danas. I naravno, ja sad neverne tome, naravno, kažem, ja opet i ja sam bio takav, ja ih razumijem, ja to kažem. Kao, dobro, pa možda se sve slučajno desilo, ali 6 mjeseci, 4 mjeseca je on bio na institutu, da se ništa ne desi, je baš... Moram da vam kažem nešto. U trenutku?
Imali smo danas pre vas temu sa jednom fantastičnom ženom, pravnicom, kada smo imali dilemu da li treba puštati ili ne treba snimke nasilja, da li time odmažemo ili pomažemo i šta su motivi. Ona je rekla, ako jedno dete ili jedna žena na taj način budu spaseni, smatrajte da je sve opravdano i nemojte se pitati. Isto to danas, evo sebi kažem, slušajući vašu priču i to šta se vama desilo jeste čudo. Kako će ga razumeti oni koji veruju, a kako oni koji ne veruju, to je samo lična stvar svakoga od nas. Ja i dalje nikog ne vučem za rukav da kažem moraš da veruješ, moraš ovo, moraš ovo. Recimo, ja sad da je meni to neko, da se meni nije desilo što mi se desilo i da je meni to neko pričao i ja bi bio nevernik tome. Ja vam to priznajem, otvoreno vam kažem. Znači, jednostavno, i ja ponekad ne verujem šta se meni sve desilo. Da vas pitam, tako da počnem da ne verujem samo sebi. Onaj ko je trebao da čuje danas je svakako čuo. Onaj ko ima čime da čuje, čuo. Onaj ko nije. Ja znam i evo vidim je po studiju da su ljudi zainteresovani. Ja sad na koji način će da tumači, to je do svakog od nas. Moram da vas pitam nešto. Kako vas je odigrao onaj Dugalić? Jeste se sreli? Šta ste mu rekli? Odlično, prepoznao sam sebe. Jeli jeste? Recimo, zanimljiva priča, mi smo svi što ste ih danas zvali, mi smo gledali zajedno taj film u Manastiru Tumane i sad završava film i naravno ja vidim sebe. I njen suprug, Anin suprug, kaže, pa dobro, ovo nisam ja, ovo ja nisam rekao, ja sam čak insistirao da idemo, rekao, ja sam. Tako da je Ana imala dva supruga, jedan sam ja, jedan je njen mužić. Tako malo su priče izmešane, ali sve je tako reći autentično. Ja vam se zahvaljujem. I vaša priča je podjednako značajna. Ove tri priče su danas bile veoma važne. Veliki broj ljudi ima velike životne probleme i u ovom trenutku, evo ja znam ljude koji imaju zdravstvenih problema sa decom. Znam da ukoliko smo jednom detetu danas pomogli, vi sa vašom pričom, mnogo smo uradili. Zagrlite svoje dete i hvala vam što ste danas bili sa nama i pozdravite ženu. Hvala. Prijatno.